Dober večer in lep pozdrav vsem skupaj. Spoštovani gospod župan občine Ilinden, Žika Stojanovski, dragi prijatelji, panelisti, obiskovalci, počitovani prijatelji, dobrodojdete, nasite. Meni je velika čast da večeras promovišemo ovu knjigu Skopski razgovori, autori Sveto Stamenov i ja, ali vedno me je isto žao da ne mogu da budem sa vama. Razlog je, kao što znate, tragedija koja se pre neki dan desila u Tetovu. Ja povodom toga izražavam moje duboko saučešće svima. To su tragične stvari, ali moramo da idemo dalje, da iz toga izvučemo neke lekcije i da živimo dalje. Mi smo planirali ovu promociju prošlog četvrtka. Ja sam zbog toga došao u Skopje, ali nisam mogao da ostajem duže. Ova knjiga, dragi prijatelji, je nešto posebno. Evo, dvojica novinari, od kojih jedan ambasador, pripremili su knjigu Skopski razgovori. To je knjiga u kojoj je 20 vrlo opsežnih intervjuja koji je moj prijatelj i kolega, novinar Sveto Stamenov, mi smo skoro generacija sa studija, snimio za makedonski radio, Radio Skopje, i u tim intervjuima ja sam komentarisao prilike u vašoj državi, u makedonskom društvu, kulturi, međudržavne odnose slovenačko-makedonske, neke moje aktivnosti, hobije i tako. A posebno moram da kažem da je prva makedonska poetesa Danica Ručigaj, koja je po ocu Slovenka, po majki Albanka, ona je bila ta koja nas je nekako povezala, Sveto i mene. Sveto je najpoznatiji makedonski istraživač opusa Danice Ručigaj. Meni je za Danicu Ručigaj ispričao prvi Rade Siljan, moj prijatelj, i preko njega sam upoznao Zlaticu Ručigaj, koju pozdravljam, sa kojim smo se vrlo zbližili. I iz toga onda je zašlo to naše kolegijalna saradnja i prijateljstvo. Tako da to je razlog da je do te knjige na kraju krajeva došlo. Pomenuo sam da dvojica novinara i jedan ambasador su radili to knjigu, to je posebno, ja ne znam za takvu knjigu uopšte, ali moram da kažem čak još nešto više, ako se malo igram, šalim brojkama, ali i u tome ima puno istine. Večera smo tu čak petorica novinara, od toga dvojica ambasadora, dva visoka bivša državna funkcionera, puno poeta, publicista, pisaca. Evo, to je sve o čemu ćemo danas da pričamo, o čemu će moji dragi prijatelji, gosti, panelisti da pričaju. A pored ovdje toga mora posebno da istaknem kako je to u ljudskim životima, kako ljudi dođu zajedno, upoznaju se i najviše su kod toga neke dodirne iste tačke. I to što se danas dešava, ta promocija, sve to je zasluga gradonačelnika Ilindena, našeg dragog prijatelja, mog prijatelja Žike. Mi smo se upoznali, odmah smo uhvatili neko hemiju, kako se to kaže. I interesantno, ja sam pre neki dan tek shvatio šta je to šta nas toliko zbližuje, spaja, da tako rečem. Evo, ja sam u diplomatskoj službi 34 godine, nikad nisam razmišljao o tome, nisam ni čak imao interes za diplomatsku službu. Htio sam da budem novinar, bio sam i radio sam sa svim medijima jednu deceniju otprilike. A moj prijatelj Žika, vaš gradonačelnik, on mi je ispričao pre neki dan, on je postao mašinski inženjer, završio fakultet i nikad ga politika nije interesovala. I vidite, sad je 16 godina u politici. Znači, to je naša dodirna tačka i to je neka vrlo interesantna, velika, simbolna dodirna tačka i zbog toga je meni vrlo drago da smo se ovako upoznali, da se družimo i da ćemo se još da se družimo. Vsem skupaj vam želim prijeten večer, veliko zanimivih debat. Hvala še enkrat vsem. In lepo se imejte in upam, da se kmalu vidimo.